Danas je 7. juli, trenutno se nalazimo na Homerskim planinama. Kasnije ćemo obići srpske pastirske pse, kako izgledaju u svom prirodnom ambijentu. Ovo što vidite iza mene, to je deo, jedan prelepi deo Homerskih planina. Prirodna postojbina i mesto srpskog pastirskog psa, njegovo okruženje, ako čovjek ne dođe na pravo mesto i sam se uveri u ovu lepotu. Šteta je što naš narod odlazi s ovih krajeva, zna se zbog čega odlazi iz ovih krajeva, zna se zbog čega se napušta ovo sve, zašto nam i samo ovčarstvo i stočarstvo izumire, samim tim izumire i srpski pastirski pas, a samim tim će izumreti i ova prirodna lepota. Da ne bi došlo do toga, ja bih molio sve ljude dobre volje, svi koji žele da pomognu, svi koji hoće da ovo opstane, da opstane u kakvom jeste stanju, u ovako lepoj lepoti, velikoj lepoti, prirodnoj, da urade što više mogu. Samo vi nama recite u kom pravcu ćemo mi sada. U Gornjane. Gornjane, da. E, ovako. Idete ovde, tako. Samo nastavite pravo, tamo gde ona žena ide. I ovde kad dođete, znači onda je raskrsnica poslednja, idete desno. Dobro. Prva raskrsnica, idete levo. I prolazite tamo, pazite, danas je tamo vašar ulaznica. Znam, malo je gužva dok prođete. Samo pravo. I samo pravo kroz laznicu i samo pravo. Ne da za selište da idete levo, nego samo pravo. I kad prođete pravo, idete pravo i prvo mesto koje dolazite jeste Jasipovo. Od Vlaola vi imate do Gornjana podosta. Dobro. I to je put, u stvari, odatle Jasikovo, pa što ide za Bur. Nalazimo se na putu za selo Gornjane, obići ćemo odgojivača Valentina. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam puno, Valentije. Ošto dosti vlak. Javim. Kako ste? Nikada bolje, vi? Odlično. Ja sam onaj Milan Gajić. Mnogo si ružan. Dezi čovjek. I nemaš ni zuba, nemaš ništa. To je mala Švajcarska. Znam, vidim. Prelepo. To je mala Švajcarska, evo. Vidim. Da. Prelepo. Vidim da ovo je raj. Da. A nismo mogli da dođemo pre, jer smo stajali na mnoga mesta. Na pivu. Srećali smo i u Žagovicu. Ne može čovjek da odoli, a da ne snima, razumeš, ovu prirodu ovako lepo. Da, da. Tako da smo na mnoga mesta... Da, zato smo se zadržali. Na mnoga mesta smo stajali... A kako vaše ime? Vujadin. Vujadin, Vujadin! A ti si pa donovi sirova od ovih... Stari Vujadin! Kosovski junaci. To snima, šta radi ovo? Pa da. Tu dole moje, tamo iza je moje, dole je, da. Sve ovo... Ne, iza kukuržana tamo. A ovo tu moj komšije pokojnog, da. Evo gore imam izlaz šume, imam do vrh krša gore, imam, da. Tu mi lice čeka, to bi jesenje vrijeme, tu si imao drva, spremio sam, to ograni, spremio sam, ko 50 metra drva sam spremio tu. Aha. Da. I tu došla milicija. A Musa u septembru mjesecu počeo već da miriš malo, da mrka. Smrdi, to pošto im da kaže. On ima na haubu nogama, on je bežao, nije smrdio. Rekao, napravite mu prijavu. Napravite mu prijavu. A to su bili pečurke gore. I onda i momci, bili su uvijek fini, su bili. Deco kad ste dobili, dođete da vam pokažem, da vam dam pečurke ove jesenje. Oni su brali. A kuće laje ovaj Jerry, što je tu sada, ovaj deda njihov, on je to laje dole. A ko je tamo čuje dole, ko dođe da ga vidite ko je? Čekaj, ovo vaša kuća dole? Da. Ja sam njima dao pečurke, oni meni dali dva bureka, jedan sa mesom, jedan sa sirom. Da daš kući tu. Ja sam dole gospođi, ruži se. Pa to je planina stol, tu ima gore planinarske dole ispod, ima planinarske domije ispod. Da. Tu se skuplja 2. maja, narod i 6. avgusta, kada je dan rudara, jer Borlo je poznato po baklu, po rudniku. Tu se skuplja narod, tu mnogo lepo ima muzika, dolaze mladi, stari, onda ima svega tu, iča, piča, ima svega, da, tako je.
Vojadine, tako je. Da. Kad je vedo vreme, tamo je jedna tabla, vidi se Dunav dole. Jer Čerdape, tu je Dunav. Iza ovog brda. A to zaradi stari ljudi da sede. Da, evo ovako. Deta u školu tu čeka autobuse. Tako. Ovdje je moj raj. Vojadine. Da, da. Ti sami. Ja se jedem ovdje malo loše, evo tu, ali polako ćemo tu. Tu ćemo polako. Ovo je moje ovdje isto. Jeste Bojadina, stari Bojadin. I njegovi sinovi. A da vam pričam nešto ovaj. Pre 3 godine bio sam na VMA gore zbog puča. Kad bi bili još duže, bratu sam imao. Pazi, ovaj kresni sa priča. Kad mi je bilo tamo jedan srednji lekar, tamo general. O, kines kung fu! A kad je kung fu to! A šta je kung fu to? Po vlaškom prenosu kako jebe mjesto poštenje. Tako je bilo, izvinite na izrazu. Pazi, tu noj. A ja sam bio pokušao na aparatima tamo. Pošto nam kaže, zašto došli s toliko bradu? Pa bre, neko bi vas, ali sramota moje sestre, sve mlade ovdje, sramota me njih. Kaže, oni znaju za sramotu. Sutra hoće, došli sutra u viziti, završili to, a bio jedan iz rudne glave, to jedan. Posto godine njemu osekli levo krilo skroz pušno i premunio posto godinu dana. Ja sam ostao živo, opa sam ostao živo. Imam neku taliju veliku, što bi rekli u glasi, sreću neku. I završi tamo kod nas vizitu, 3 kreveta, tamo kao u hotelu na VMA. Može sada da nam kažeš zašto se pustio bratu. Rekao bre, reći ću. Za sad mi ova stvar stoji sve gore, muška. A kad ne bude više stvorima, da je već da stoji opet gore. Kad se oni nasmeli, ti si mnogo besar, rekao, jesam, kao i vi isto. Kad ste mi je pitali, odgovorio sam. Tri komada ima, jel? Pet. A gdje su druge? Pa sa kastamo ne bi. Aha. A sad? Gdje me sestra? Gdje? A, eto je. Moje ljubimi to, jo, moj bako se. To pizdo, mati, djeco. Kako ste blesali, bre? Ni Julijak. Najumorniji vozač. Menjali smo se na pola. Saša, ti si umoran, ste palo se pravili. Nigde. Da, odlično. Preko Požareca, ona relacija, to hoće. Požarevac ili... Pa to je. Petrovac nam lavi, pa žalite. Eee, bit će muzike. Spada da je lepo ovde kod nas. Ne da je lepo, ljudi ovde prelepo. Uvedeš li ljude prvo unutra? Za koju ovo televiziju? Ja se izvinjavam. Da, unutra, da ljudi sedu. Ti znaš, ali... Mi smo odradili jedan deo. Ali mi ćemo da pravimo društvo dok vi odradite taj. S muzikom, pesma. Veselo da bude. Ja, ako nemate protiv pesme muzike, ništa, protiv. Veliki imam diskove, imam velike i postaću mi te diskove. Sa... Sin ti u Grčku, kako si mi... Na Kritu, da. Kad su bili mali, sam se mi se potrebno... Imam da ne mogu sad da potražim ovaj... Te sve fotografije, imam puno toga. Da, puno toga imam. Da, kad sam kosio, kad sam bio mali. Da. Sada vam pokazam još nešto. E, evo to vinograd grožđe koliko sam imao. Da, to je berba grožđe bila. I tako da je bilo, toliko bilo hladno, da, svi smo bili obučeni. Ovo mi je otac, majka, baba i deda.
To je bilo 62. tako je bilo. Da. Ja ću ovu da zovem Valentina. To je žensko, Valentina. Može, i Valenti, Valentina, može to. A pazi ova kako spava. Ova siva. Legla tamo u čošak i legla i spava. A ovo se dere. Meni je žao što sam ostao bez posla, 30 godina sam imao staža. A s druge strane, baš mi je lepo. Sam došao ovdje. Ma kako pa ovdje? Ja u gradu ide samo kad mi neka potreba, neka nužda kad mi je. A ne volim Borove nikako. Ja tamo kuću pored puta se. Dobio se za nju. Iako sam 110.000 sam dobio, 90. godine sam dobio za nju. Dobio sam 60.000 pa sam dobio sad 85.000 za nju. Nisam dao. To sam poklonio čerke. Pa dobro. A noći, imaš mu. Znači možda izađemo sad svi da uđemo gore. Možete, da. I onda kada se nastavi vama levo, posle desno i tako. Pa, jesi mi živi, posle... zdrav, čujemo se. Godine. Za Hučića nemoj da brineš, ko ćeš daći ljudino, ti pet. Sve najbolje, daj, da si mi živi i zdrav, pa... Ako nešto bilo loše, ja... A daj, ajde! Kako sam... Ne, ništa. Dobro je, sve je dobro. Sve je dobro, čućemo se, telefone imamo, pa se čujemo. Zdravo, momci. Prijetno. Jebi ga, što nisi neko dođeš ovdje da sa čovjeku završiš njivu, jebi ga. Što da ne, ja sam dete sa sela, ja radim. Pa i treba, ajde živio, sve najbolje. Ljudi. Ljudi, ajde.